Pratite se na naš kanal. Dobar dan, Ljuba Šumar kaže. Pozdrav za Gori Days. Oni su onaj dan, gledao sam na YouTube, šutirali loptu u gol. Pa su radili slako, je ko pogreši. Ja nema, sam sam. Kazali su će doći do Ljube Šumara. Ne znam šta će da bude, vidit ćemo. Obećali su, sad će da vidu snimak, možda da govorimo kad doće da dođe. Oni su onaj dan, vidio sam tamo, pusti su me i dule, šutiri lopte ovako. Ovako, kuzme tu. Capa, capa, ovako, capa, šutiri lopte. Ko pogreši, ko ne pogreši, pa radu slako je. Pa Ljubo Šumar sam, vidite, on sam šutira. Evo, gledajte. Sam šutira tako. Opa! Op, dve lopte Ljubo Šumar. Gledajte ovo. Gledajte ovo. Dođite ono, vidite, gledajte. Sa dve lopte. E vi možete ovo. Opa! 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 Gledajte, deca! Gledajte sad. Gledajte ovo. Pokazuje kako šutira. E sad, Glorio Dajcfar će da dođe kod Ljube Šumara da snimamo jedan snimak. Oni možda s to loptama tako. E ja kad oni dođe da bude dođe kod Ljube Šumara, ja ću imam kažem ovako, gledajte. Ovo je 10-20 kila. 20. 20. I dižemo ovako. Ah. E, a nema lezanja, nema lopte ovako, capa lopte. Capa ovako, capa, a? Nema to. 20 kila bacamo, ko može više da baci ovako? Sad neka gleda oni ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ha! 10 puta. Ovo je radu sklakuje, 10 puta, evo gledajte sad svak. Gledajte sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kad bude da dođe, običaju što će dođe, da snimamo jedan intervju, sport, nije bitno kako hoće, snimak. Oni kad dođe ko veće dižu tegove, a ne loptu ovako, capa, capa, capa. E, neće da pogađu ivici se tive. I to je to, pozdrav za njih trojicu. Odgovorio Dajca, vidimo se, javite se ako će da dođete, snimate snimak, sport, s Ljubom Šumarom. Volio vas se, Ljubo Šumar, i lajkujte na kanal, je dobro nije, čao!